upućenima. Vidim da baš nisu nešto srećni, ali, Bože moj, polako, bit će još gore. Biće još gore. Hvala za dresove i za Steco. Oduševljen sam. Kup, sestrić i Neša, ako ja ovde uprolećujem, ne znam dokle ovo traje, zovte te ljude, zakopte prase, jagnje i dirkog na peče ribu i vodite ih na Savu i ugostite te ljude ako ja ne znam koliko ovo traje. Ugostite te ljude, vjerojatno to preko Facebooka kontaktirate ih. Da vidimo šta kaže veliki šef. E, mogu ja nešto? Ne može. Mogu ja, sestri. Kad se završi? Kad se završi? Kako se ćemo? Kad se završi pismo? 7. marsu. Kad se završi pismo? Sestri, da. Dragi zadrugari, tokom prethodnih nekoliko dana Milan je bio na tajnom zadatku. Na njemu je bilo da otkrije i sazna sve što se dogodilo na Zlatiboru. Morao je da istraži celu priču, da ispita sve zadrugare koji znaju nešto o tome i da razotkrije šta se tamo zapravo desilo. Veliki šef ovom prilikom čestita Milanu na uspešno obavljenom tajnom zadatku. Pravdični pozdrav, veliki šef! Bravo za tajnu agenta Ilija Milana! Ali veliki šefe, Milančevi to iskopu i bez tajnog zadatka, on to prosto voli. Čekaj, prvo Milan! Prvo Milan! Milica, sajska ponaša! Hvala, No! Drago mi je što sam uspeo da izvršim, nije bilo lako uopšte izvršiti zadatak, jer su mi tražili da od Anđela izvučem priču koju nikako nije hteo, međutim ja sam to napravio kad je bila igra istine, preko Lune sam došao do prave istine, izvukli smo od Anđela to što je trebalo, hvala Anđelu, hvala Luni što sam uspeo i nadam se da ću dobiti nagradu koju sam želeo, to mi je jako bitno. Kupi Berik 100 grama, gumeni bombona, Haribo, što je podobno, gospođa prodavlja. Želim da pozdravim moju mamu i moju porodicu i kolege i da svima koji večeras slave katolički Banje veče, da u miru dočekaju i blagostanje. Ima mnogo prijatelja koji sutra slave Božić, tako da svima čestitam i svima želim. Također pridružujem se u kolektivu. Hvala velikom šefu, evo sad možete vidjeti.